Vojnik Milan Ulemek, koji je pre dva dana poginuo pri padu aviona MiG-29 na Batajničkom aerodromu, sahranjen je danas uz vojne počasti na groblju u Staroj Pazovi. Pogrebu su, pored članova porodice, prisustvovali i predsednik Srbije Boris Tadić, ministar odbrane Dragan Šutanovac, starešine i vojnici jedinice u koje je Ulemek služio redovni vojni rok, kao i mnogi prijatelji i meštani Stare Pazove. U toj opštini danas je dan žalosti. Pilot MiG-29, potpukovnik Rade Ranđelović, biće sahranjen danas u Beogradu, a sahrani će takođe prisustvovati predsednik Srbije Boris Tadić i drugi državni i vojni zvaničnici.